Meni je, ali zaista, iskreno to kažem, posebno zadovoljstvo kada ovaj mladi čovjek dođe ovde, direktor škole, osnovne škole Ivo Andrić, moram da kažem iz Beograda, reprezentujem ovog puta Beograd, a naravno tiče se opštine Rakovica i Milan Pašić. Sad, kad kažete to ime i prezime, onda mnogi kažu da je to zaista jedan briljantan mlad čovjek koji je uspeo ono što bi verovatno većina osnovnih škola u Srbiji, boga mi je u regionu, volela da može da se pohvali s takvim rezultatima, sa takvim uspesima i sa takvim načinom i takvim sistemom koji je ovde primenjen, dakle, ne samo teoretski, nego u praksi, a to je ono što je najvažnije. Ajde, dobar dan, dobar dan. Dobar dan. Ja toliko, zato što ja to delim, ovu priču delim često sa ljudima i u nekim ovakvim emisijama ovde, kada se, evo sad konačno, brat Dimitrije Stikić je bio tu, sedeo, pričao, kaže, video sam, kaže, ko dolazi, jedva čekam da upoznam, kaže, da imate neki zajednički plan. Jeste, mi sarađujemo zajednički, stvarno sve pohvale za vaše prethodne goste i njihovu ideju i sve ono što rade, to je to podržavanje onog pravog i pravilnog načina života, pravih vrednosti i baš imamo saradnju vezanu sa, da će učenici naše škole učestvati u njihovom jednom, da kažemo, programu vezanom za manastir Rakovica i priču o našim patrijarhima koji su sahranjeni u manastiru Rakovica. Tačno tako, dakle, možemo da mi koji tamo živimo se pohvalimo da... Jeste, jedinstveni, da. Patrijarh Pavle i patrijarh, a ispred je, mislim da je Dimitrije, su sahranjeni i ovaj naš Vuk Vasa Čarapić. To je jedno sveto mesto, ali zaista sveto mesto i kažu ljudi da koji tamo odlaze u sumrak da mogu da vide kako tamo isijeva neka svetlost, ali zaista nisu dogme, nisu priče na prazno, nego to treba jednostavno. Dođite, vidite. Da. Prošetajte se, mnogo je lepo tamo taj deo. Ima monakinja Evginija koja stvarno vodi računa o tome. O, stroga, ali pravična. Jeste, stvarno. Mi smo baš imali situaciju s moje godine u kojoj te manifestacije. Da. Bila je škole, smo decu iz drugih zemalja, iz drugih gradova Srbije. Vodili smo baš u obilazak manastira Rakovica. Deca su bila sjajna, zahvaljujući naravno monakinji koja je sve to pripremila, organizovala. Čak su išli do tog čudotvornog izvora, Svete Petke koji je preko puta. Tako je, preko puta. Imali smo mogućnost sve da se umiju, da se osveže, a sada će taj čudotvorni izvor doprineti daljem, to je... To ćemo da vidimo. Ali ajde da pričamo malo sada, kada je osnovna škola Ivo Andrić u pitanju. Kako izgleda ta vrsta odluke, da li da se ide na građansko ili... Pa evo sad, pošto sad su ove neke izmjene zakona, predlozi i proceduri, roditelji imaju mogućnost da, kada upisuju prvi ciklus, to je prvi razred, da se opredele za građansku ili za versku nastavu. I nakon toga, u petom razredu, kada počinje taj drugi ciklus, imaju mogućnost. Znači, nemaju mogućnost da menjaju svake godine. Hoću u prvom građansku, hoću u drugom veronauku. To što ste izabrali u prvom ciklusu, to u tom periodu pohađate. I nakon toga, u petom razredu, to je u drugom ciklusu osnovnog obrazovanja, pohađate taj nastavak, te priče. U srednjoj školi također, posle opet imaju mogućnost biranja. Sad, tu je negde ono što mi vidimo iz nekog iskustva, je to da roditelji nisu dovoljno upoznati sa... Pogotovo ako su prvo dete u školi, onda mi pitamo, prvo dete u školi, jeste, onda su oni hodili na testiranje, oni su malo uzbuđeni, zainteresovani, dosta roditelji imaju mogućnost preko interneta da pronađu školu koja je adekvatna po njihovom mišljenju za njihovo dete. Znači, sad po zakonu piše da škola mora da primi svu decu koja teritorijalno pripada iz ovoj školi, ali ukoliko ima prostornih mogućnosti mogu do tog nekog određenog broja kapaciteta da prime. I sad to je zakonski do 1. februara u tekuće godine, roditelji podnesu zahtev školi. Mi, naravno, kao i druge škole, u skladu svojim mogućnostima, dozvoljavamo upis ili, nažalost, moramo da ih odvratimo. Mi smo poslednje dve godine imali, prošle godine, mislim, 15-ak, pretprošle godine 10-ak učenika koji stvarno nismo imali kapaciteta, jer kod nas postoji i muzička škola, Davor Njenko, njihov ogranak, i onda smo malo tu, što se kaže, knap sa učionicama. Ne možemo preko to nekog određenog broja učitelja, odnosno učionica, da upisujemo đaki. Kada dođu roditelji prvi put, oni imaju sve to novo, drugačije. Naravno, zainteresovani su da vide šta škola radi, čime se bavi, kakvi su rezultati, obično ili zovu telefonom, pa pitaju kakvi su rezultati na završenom ispitu, kakvi su rezultati sa takmičenja, čime time da se pohvalite, ali bila ta eksterna koja mi ocene iz toga, šta imate od mogućnosti za učenike kroz ove slobodne aktivnosti, kroz naravno besplatne aktivnosti. To su neke informacije, naravno, što sad imaju roditelji traže, taj strani jezik drugi. Dosta njih neće sad izbjegavati taj ruski, hoće naravno nemački, francuski, a opet imate i one koji insistiraju da njihova deca uče ruski. Tako da su to neki... Pa šta sad? Pa ne možete svim ugoditi, to je jasno. Ali jednostavno, roditelj ima mogućnost da... Zato mi sve informacije koje imamo stavljamo na sajt škole... Jo, mnogo je lep sajt. Ljudi moji, upucajte Ošo, Ivo Andrić, Beograd. Da, dakle, ljudi, pogledajte, to je za svaku pohvalu. Trudimo se da ažuriramo, trudimo se da sve to
Pa ja sam se iznenadio juče. Jeste, da. Potpuno da, radili smo redizajn, bacili smo dosta neke stvari za osmake, ono što smo bili razgovor sa roditeljima. To nam je bila jedna manjkava, sad smo stavili sve od prethodnih završnih ispita, preko pravilnika, preko kalendara, preko svih tih nekih stvari koje znače roditeljima i deci preko tih upustava da se što bolje pripreme u tom nekom organizacijalnom delu. A sad ovom delu što se tiče učenja i to ostaje njima da pohađaju i dolaze redovno. E sad da pričamo, naravno, sad je kraj školske godine. Jeste. Tu, jeste to na neki način i povod za naše današnje druženje, da malo napravimo neku vrstu rekapitulacije, ne samo kada je osnovna škola Ivo Andrić u pitanju, nego generalno da vidimo gde smo, šta smo, kakva je sad situacija kada je školstvo u pitanju. I novi ministar je tu sad, je tako? Jeste, da vidimo kako to sad funkcioniše sve. Ste vi zadovoljni? Ja sam iskreno zadovoljan. Imali smo par nekih sastanaka sa ministrom gde je on izneo svoje neke ideje. Znate kako, prosveta je jedan jako veliki glomazan sistem. I teško ga je pokrenuti preko noći. Tu treba proces, sad vidite, sad su izmene zakona, sad izmene, to jest na javnoj raspravi je bio zakon pred Nacionalnim prosvetnim savetom. Menja se nastavni plan i program za peti razred i za šesti usvojen je na Nacionalnom prosvetnom savetu. Mi još čekamo te neke informacije koje vezano za organizaciju, kako će biti, pošto se neki predmeti menjaju. Ukida se taj treći čas fizičku, nažalost, ali se opet povećava. Vi ste profesor fizičkog vaspitanja dugi niz godina. Pa kako gledam? Ja se izvinjam, digresija, ali možda i nije. Ali mi smo razumeli, dobili smo tu informaciju od strane ministarstva da to neće se ukine, nego se poveća norma nastavnicima fizičku. E sad je to pitanje kako je to moguće. Pa kako je to moguće? Pa evo ovako, po to je što sam ja vidio predlog nastavnog plana i programa, izgleda sledeće, da umjesto dva predmeta imali smo dva časa fizičkog i jedan čas izabranog sporta, sada će biti dva časa fizičkog i jedan čas obaveznih slobodnih aktivnosti, odnosno jedan i po čas. I sad, ako imate pet odeljenja, više nemaju pet časova, nego imaju 7,5 časova nedeljno. Znači, povećalo se određeni procenat. E sad, treba se donesuti neki podzakonski akti, kao što su pravilnici, kao što je neka dokumentacija, koja bi ispratila tu celu priču, u smislu da ljudi nas pitaju, kolege, vi ste tamo, šta se dešava preko udruženja pedagogičke kulture Beograda, pitaju šta se dešava, se smanjuje fond časova, se povećava, šta ćemo raditi, se gubi norma. Mi smo informaciju ministarstva dobili da se norma povećava. I kroz taj predlog odnosno zakona se pred nastavnog plana i programa vidi se da se to stvarno povećava. Da će to biti ljudima plaćeno. E sad je obaveza da to kao direktor škole, odnosno stručno veće, da napravi plan organizacije. Da li će taj čas i po biti u redovnom planu i programu, odnosno rasporedu, ili će biti u popodnevnoj smeni, ili će biti vikendom, ostaje na organizaciji škole. To su neke stvari koje su, što se tiče ovako, osmi razred, evo sad ide kraj, ide ovaj upis, završeni ispit, mi osmaci završavamo 30. maja, nakon toga kreće pripremna nastava, malo užebrano, da već traje kod nas, od nekog mjeseca oktobra se pripremaju osmaci završeni ispit, imali smo jedan opšti roditeljski, nismo iskreno zadovoljni ogledanjem njihovom posvećenošću, pa smo onda jedan zajednički roditeljski početkom marta mjeseca sa roditeljima, da su ih roditelji, što se kaže, malo pritegli i mi smo sa te strane, pa se povećao procenat dolazaka na pripremnu nastavu, jer deca čekaju taj, kao i svi, zadnji voz. Znaju da ostali još mjesec dana, da tih posljednjih mjesec dana će da se... Čuvenih mjesec dana. Ili dva dana pred ispit, ili on kako kažu ponedeljak, lakše će biti ta. Tako da se poveća te procenat, očekujemo, to je sreda, četvrtak, petak, 14. 15. 16. nju je završen ispit. Ono što imali informacije iz ministarstva, da se ove godine, koliko je preko 72.000 osmaka, 76.000 slobodnih mjesta u srednjim školama. U Beogradu je 3% veći procenat slobodnih mjesta nego broj učenika. Tako da će se svi upisati. Eto, jedan apel samo za roditelje, pa da, jedan apel za roditelje i za decu, da budu realni prilikom popunjavanja lista želja. Jer oni kad ti neki parametri koji su bili, oni imaju onaj konkurs informator, pa porede sa prethodnim godinama. Jer sada ove godine ministarstvo smanjilo određeni broj u ekonomskim i pravno poslovnim školama broj odeljenja, a povećali su gimnazijama. Tako da će ti pragovi biti pomereni. Ne može da se desi da samo kaže, ali prošle godine trebalo 85 za tu školu, ove godine možda bude ili 80 ili 90, zavisi od broja đaka koji će se prijaviti. Znači, stavite jedno 5 škola, ajde kažemo nerealnih, gde vam fali možda na 4-5 bodova, 10 škola realnih, 10 u to nekom opsegu i 5, ako baš ove što se kaže mora, ali to da ste sigurno da uđete. Jer dešava se da je trebalo više bodova u drugom upisnom krugu za neke škole nego što je trebalo u prvom. Sad to izgleda ne, na primjer, da upišete na školu trebalo je 51 u prvom krugu, a drugom kad je ostalo slobodnih mesta 65. Jer je ostalo određeni broj đaka koji nisu se upisali u prvom upisnom krugu. Samo tu treba biti jedan apel za roditelje i decu, znači da ne budemo nerealni. Nama se dešava, mama piše neke gimnazije filološke, dete jedva vrlo dobro. I onda kažemo, gospođo, ali to nije realno. Ona kaže, pa to su moje želje. Tako da, jedne su želje, a drugo su realnosti i mogućnosti. Tako da će svi biti upisani, to je jako bitno da taj dan dođu spremni i opušteni. Jeste da njima teško, 3 dana, 7 predmeta. Slažemo se svi da je to malo možda opterećenje, a s druge strane, to je tako kako je, mi da promenimo ne možemo dok se ne napravi nešto vezano za
možda neku bolju organizaciju ili ne budete neka nacionalna provera svake godine nekih predmeta kao što je u nekim drugim zemljama, pa ove godine, kažemo, sedmaci rade biologiju, šestaci rade istoriju ili geografiju, a osmaci rade ta tri predmeta koje već mogu. Da u Rančevu ugradimo one turbomotore da mogu da dignu dete i sebe i da... I da lete. Da lete. Da dete ne cimbači onih 10-15 kila. Boga mi, to je možda jedno od tih glavnih problema. Kao stručnjak znate koliko to u tom dobu kada se deca razvijaju, pa Boga mi je opterećenje za kičmu i tako dalje. Ono što je takođe veliki problem, a odnosno te uzrasti je nedovoljna fizička aktivnost. Sad smo pričali malo o tome. Evo, ovi momci koji su tu bili daju sve od sebe na svoj način, ali to je jedan dan, dva dana u godini. Znamo sve. Šta da radimo? Vi se trudite, to znam sigurno i to ćemo malo i da pogledamo na različite načine da aktivirate tu decu, da malo da ih malo usmerite tamo gde im jeste mesto, znači na livadicu, na teren. Ti multifunkcionalni tereni, šta je sa njima, jer on to funkcioniše? To se koristi sve. Mi smo sada ove godine, smo, što se kaže, u tom smislu, updateovali, kako bi rekla deca, bacili smo zaletište za skok u dalj, jamu sa peskom i imamo, pošto je bilo aktualno i zahvaljujući naravno opštini Rakovica, zajedničkim snagama smo mi, imamo želje, a oni nas to uvek odlično malo podrže. Tako je. I bacalište za kuglu, bilo aktualno evropsko prvenstvo u Beogradu. Mi smo u oči tog prvenstva napravili to zaletište i za skoku dalje. Napravili smo kuglu za bacanje. Tako da kažu sad neki da nam fali samo bazen u dvorištu. Samo fali kolašinac da dođe da animira djecu. Jeste, da. Ili Ivana da skače, tako da ste stvarni. Da, i Ivana skoči dva puta i eto ti stela Rakovica ima da skače. Ne, skaču, deca, to je nevjerovatno bilo baš. Mi smo stavili, sad nismo napunili jamu peskom, ostaje određen deo peska od ranije, da kažemo. Hteli smo baš da dopunimo da bude. Oni su skakali, oni su probavali sve. Znate kako, djeca se vežu za idole. A idoli su sada manje više i u naše vreme bili su sportisti. I kako je neko uspešan... E sad se to malo, možda pričam sa djecom, malo se to provijao istraživanja što se bavi srednjoškolci. Promenilo se to malo. Jeste Novak Đoković i ovaj... Da, u vrhu sve jeste, ali evo sad se pojavljaju Ivana, pojavljaju se i Jasmir, još neki sportisti, vaterpolisti. Futbaleri konačno kreću sa tim nekim pozitivnim rezultatima. Mi se dužno radimo u napred. Pa dobro, pričali smo i prošlog puta. Dobra je priča, sportska, zdrava. Gospodin Muslin sa svojim timom i autoritetom. Igrači naravno jedva dočekali da i naravno vetar u leđa. Ja mislim da će protiv Velsa biti stvarno nezaboravno. To ćemo da gledamo. Šta je cilj nastavnicima, stručnim saradnicima, vama, kada je školovanje deca u pitanju? Dakle, šta je ono što vi kada se svako kao tim ljudi, stručnjaka, nađete, šta kažete, nama je glavno šta? Pa, interes deteta. Znači, gledamo što svako dete je druga priča. I pričali smo baš na emisiji ono, vezano za obrazovanje, kako se promenilo, šta se promenilo, onaj čuveni film što se pojavio na internetu, gde čovjek tuži u Americi, pitanje sistema. To smo puštali, da. Jeste, puštali ste više puta, to smo pratili. Znači, gledajte, svako dete, kad dođe oni prvi razred, roditelji misle da su oni Nikole Tesla, da su Einstein. Optuženička klupa. Jeste, znači, znate kako, svako dete je individu za sebe. I neko se bolje nalazi, ajde pričamo u timskim sportovima, neko se bolje nalazi u individualnim sportovima, neko se bolje nalazi u umetnosti, neko se bolje nalazi u matematici. Treba im dati mogućnost da se oni sami pronađu šta im dobro ide. Neka moja zamisla, dosta puta pričam, da postoji veća izbornost tih izbornih predmeta, da bude stvarno izbornost dece. Ne da bude, sad mi se nalazimo to izbornim sportovima, šta izabere celo odeljenje. Vi volite atletiku, ja volim fudbal. Ovaj voli ovo, ali ne, mi se radimo košarku jer većina učenika hoće košarku. Primjera je takav je bio izbor, znači ako celo dnje izabere većina, moramo to da se povinamo. Zašto ne damo? Ovi su izborni predmeti, sad se, nažalost, gase ti izborni predmeti u drugom ciklusu. Bili su jako dobri jer su deca imala mogućnost da rade ono što vole. Deca koje crte slikaju vaje, deca koje odigraju šah, deca koje vole da pevaju, deca koje rade na računarima. Ok, smatramo se da je računar ono što je neophodno i sad su povećali istu i fakulteti su povećali određeni broj mesta i kvota za te IT, kažem, tehnologije i sve što je vezano za to. I to je neka budućnost. Trebamo budemo realni da pratimo. Srednje škole su povećale 20 novih obrazovnih profila u 68 škola. To su neke stvari koje su, naravno, pratimo društvo. Ne možemo se bavimo nečim što je, da kažemo, izumrlo. A također i deca moraju da se bave malo tim zanatima, jer ne može svako da bude hirurg, doktor ili... Jeste, ja bih sad volio da pogledamo nešto od ranije, naravno. Ja imam neke svoje favorite kada su video prilozi u tom smislu u pitanju. Jedan je svakako dan nauke, dakle broj 6, zato što je to jedan od tih sajmova u okviru same škole, ja moram tako da kažem, u tom nekom rangu događanja. Dakle, hajde da pogledamo broj 6, to, da se malo podsjetimo kako to izgleda i koliko žara i koliko ljubavi deca, pa i roditelji, naravno, koji su tu, proprate tako jedno događanje u okviru škole Ivo Andrić. Oni su tu... Evo, da čujem.
bilo koje od ove tri rupe prođe sve do tamo, do one klackalice, kako da ti... Evo ga, upala je. Prolaz se tamo malo, udara, dobro, veliki kliker. Kad pogledam, ne sećam. Daj čaš! Ovo savremeni baš za požar. Sada sipamo sodu bikarbonu u čašu. Dve tašake. Dobro, dalje. Da, to je. Sad čekamo 10 sekundi. I primatimo sveć. Sebi, sebi, malo nežnije, sve to mnogo nežnije, desno sebi, levo. Ovo je aviomodelarska sekcija. Dobro. Ovde se mi igramo, ali zapravo uopšte nije igra u pitanju. Pogledajte njene ruke, ona radi svim mogućim snagama, nije joj ni malo lako sada. Trudi se da održi avion u letu. U principu isto je kao na pravom avionu. Bore se robota, ovde su malo već zabavnije stvari koje su zanimljivije mališanima. I ovde imaju tipa flipper. I deci je zanimljivo da udaraju tu lopticu, ipak naš priča. Tu se kriju neki konstruktori, piloti, pilotkinje. Deca koja su pronašla sebe, dakle, u ovom svetu mašte i fantastike i nauke, naravno, sve to oni spoje i onda se divno se provode tog dana. Za uspomenu ostaju zaista neki artefakti neverovatni. Ste napravili neki muzej toga ili već? Pa evo, u 4 godine je bio ovaj dan nauke i moram se danas zahvalim prvenstveno deci koja su zainteresovani, koji su ti koji traže to od nas, naravno nastavnicima koji ih usmjeravaju, selektuju, šta već, roditeljima koji nam budu i podrška, kako u smislu i fizička. Posebna priča će biti o saradnji sa roditeljima, ali sada da se zadržimo malo na ovoj. Jeste, i ovim školama koje dođu, kao vidjeli ste, Politehnika škola, koje se bave roditeljima, jeste, oni to ljudi stvarno jako lepo rade. I sad, pošto je bio 4 godine, malo smo sve te neke eksperimente, neke stvari smo, što se kaže, probali sve da odredimo i onda smo napravili pauzu. Jedne godine je bio sajam delatnosti, ove godine je bio jubilej, pa smo pravili manifestaciju Andrićevijada, širimo ljubav. E, sad ovo je odlična najava, šlagvort vezan za ovu godinu. Znači, 2017. bi trebalo da bude taj peti sajam nauke sa nekim novim učenicima, sa nekim novim eksperimentima, sa nekim novim zadacima i istraživanjima. Znači, deca stvarno to vole i već dve godine nas pitaju, a kad će? Dakle, meni je u svakom slučaju drago da će tek to da bude, zato što se radujem da ja budem tu prisutan u jednoj dvostrukoj ulozi, kao predstavnik medija koji vas podržavaju i, boga mi, kao vlasnik jednog pitomca tamo koji tamo ide u školu, što da ne, i koji imam tu sreću da je kod vas direktore. Očekujemo njega da smisli nešto. Naravno, nemojte da mislite da jedan sekund nemojte pomisliti da bilo ko ima bilo kakvu privilegiju. Naprotiv. Dakle, naprotiv, ali u svakom slučaju sada ćemo da se posvetimo malo nečemu što mi je posebno drago da kažem. Stigla je jedna nagrada u prave ruke, zaslužena nagrada, majska, najlepši mesec u godini. Nažalost, ovo vreme se malo ubrzalo. Velimir Abramović, koga ja često ovde citiram i pominjem, mi je rekao da nešto se tu događa sa vremenom, vidjet ćemo šta, on je veliki stručnjak u tom smislu. Da se vreme ubrzalo je da ovaj maj tutnji, ali da se u ovom maju dogodilo nešto mnogo lepo. Pre svega, evo čestitam. Hvala. To je majskoj nagradi. Da čujemo samo sada podrobno o čemu se tačno radi. Pa evo, hvala. Za vikend je bilo tačnije u subotu u Domu Narodne skupštine. To je tradicionalna 41. manifestacija Majska nagrada. Sportski savez Srbije organizuje. Mene su kolege i škola predložili za pedagoški rad, dobitnika kategorija, postoje pedagoški rad u fizičkoj kulturi. Sa svim nekim aktivnostima, stvarno meni je zadovoljstvo i privilegija što sam u toj plejadi laureata koji su dobili tu majsku nagradu i koji su zaslužni na neki način, koliko sam uspio da doprinesem svojim dosadašnjim radom, da se ta fizička kultura promoviše među decom, među kolegama, među roditeljima, naravno. To je ono što je jako bitno. Mi se trudimo da sve te neke strukture objedinimo, a ovo je jedna nagrada. Naravno da nije bilo i kolega, da nije bilo, naravno, moje porodice koja me podržava, ima razumevanje za sve te neke stvari koje ja radim u svoje dodatno slobodno vreme.
mislim da ti ljudi koji su prvenstveno, naravno i deca koja su tu, koja žele da učestvuju svi tim aktivnostima, su mi neka satisfakcija za tu nagradu. Tako da, eto, hvala svima koji su me i predložili i podržali i naravno ima koji su odlučili da ta nagrada dođe u moje ruke. Sve, još jedno sva čestitanja od srca, zaista te nagrade služe i kao motiv za dalje. Baš to. I obaveza, moram iskreno, kako Ivo Andrić kaže, onaj ko čini dobro, od njega se još više dobro očekuje. Tako da, eto, to je negdje moja neka sintagma. Znate, svaki dan nešto novo tražimo, istražujemo, gledamo da unapredimo, krenemo od sami od sebe neke svoje mikrookoline da utičemo, jer jednostavno mi nemamo utice toliki kao neko ko je u tom sistemu, ali opet možemo da damo doprinos da to liči na nešto što bi mi volili, da svima bude lepo, bezbedno, sigurno, a naravno zdravo prvenstveno. Pa sada moram da vas pitam, došli smo do saradnje sa roditeljima, ali ja bih tu sad malo proširio pitanje. Saradnje sa roditeljima, saradnje sa kolegama? Dakle, sa svim kolegama, uključujući od onog našeg čuvenog Milančeta na ulazu do profesora i tako dalje. Dakle, to me zanima kako to funkcioniše, a saradnja sa decom, to valjda će deca da kažu jednog dana, da kažu ja sam išao tada kad je direktor bio Milan Pašić i kad je to bilo tako i tako, a sad vi samo možete da maštate o tako nečemu, a mi smo to imali. Svako vreme se tako zabeleži i to je dobro. Ali da čujemo vas, dakle, roditelji. Pre toga, naravno, neko želi da se uključi. Peđa iz Banja Luke, naš saradnik, već moramo da kažem. Dobar tako, Peđa? Pozdrav obojici za tog mladog čovjeka. Koliko mu je znana uloga onih sokolskih domova u fizičkoj kulturi prvih 40 godina prošloga vijeka, pa je to se zvalo posle Partizan. E sad, po dva. Da li se ti učenici samo školuju ili pak obrazuju u njegovoj školi, naravno? I na kom je nekom opštem nivou to građansko obrazovanje, tu gdje vi radite? I ovaj prilog malo prije nešao, ja vidim da tu djeca razvijaju kroz opasku, naravno, moju reflekse, sposobnosti, a kognitivne nekakve nešto su manje u toj tehničkoj radionici, mada je to lično i prijatno nešto. I vama. Hvala. Da čujemo sad ovo. Pozdrave za vaše gledalce iz Banja Luke. Mi imamo tu bratsku školu Ivo Andrić. I ovom prilikom stvarno sve pozdravimo. Bili su gosti kod nas u oktobru. Direktorka sa svojim nastavnicima i 8 dece bilo je smešteno kod naše dece 5 dana, tako da smo negdje ta nit je bila prekinuta jedno vreme, a mi smo ove godine imali nameru da pozovemo sve škole Ivo Andrić koje se zovu da budu gosti naše škole. Što se tiče Sokolskih domova, meni je jako krivo što je to negdje izgubljeno i to telesno društvo Partizan, to postoji u Žarku, postojalo je i na starom DIF-u. I to je taj neki, da kažemo, moment koji je se izgubio kroz vreme. Šta je uticalo na to, mi ne znamo, ali to treba da postoji. Ta sportska telesna društva u školama, za to se nekako i zaležemo da postojete, naravno, sportske sekcije, ali baš svaka škola da ima svoje, taj neki, sad postoji u Zakonu o sportu, mogući da škola bude kao organizacija, da bude organizator manifestacija, kao što su, ne znam, prvenstva, kao što su neka razna takmičenja. To postoji u zakonu i škola je prepoznata kao Ministarstvo mladine i sporta je to prepoznalo školu kao organizatora. E sad ministar Šarčević je sa svojim timom predlagao i gradski menadžer Vesić da se u školama obezbedi od 7-9 besplatno korišćenje termina. Imali smo nekih par sastanaka na tu temu, jer to ono sad već funkcioniše, ali ne svaki dan, nego dva puta nedeljno. Oni imaju kroz taj, ali to radi udruženje pedagoga fizičke kulture u Novom Sadu, da djeca mogu da se bave besplatno sportom. E sad, šta je problem današnjoj djeci? Mi smo i nudili te termine i sve ostalo. Što su stariji, opada zainteresnost. Svi traže telefone, traže tablete, traže nešto drugačije savremeno. A ovi mlađi ipak su zainteresovani. I onda mi smo nudili svoje godine i starijima i školu streličarstva besplatno u školi. U saradnji sa gradskom opštinom podržava te projekte i u našoj školi, pošto imamo mogućnost prostornu, imali su od oktobra do marta streličarstvo. I dolazili su određeni broj učenika starijih razreda da probaju, da vide to je nešto drugačije, ne svakidašnje i ostalo. E sad, što se tiče ovog drugog pitanja vezano za građansko, u nas situacija nekih 35-37% učenika pohađa versku nastavu, a ostatak pohađa građansko. Tako da prilike 2/3 je na građanskom, a 1/3 je 1/3 veronauci, prilike tako. Ima neke škola gdje je procenat veći, tu dosta zavisi naravno i od zainteresovanosti roditelja, zainteresovanosti nastavnika. Da li to treba da bude, sa to postoje razne mišljenja, da li treba da bude izborni predmet, ili to treba da se provuče kroz sve predmete da bude prožeto i građansko i veronauka, je to neka, da kažemo, kultura. Svi znamo kad treba da se ode u crkvu, kako se ponašamo, opet s druge strane neke građanske norme. Europska unija nas uslovljava time da postoje neka pravila, civilizacije, kako već bi rekli.
treba da bude neki miks. A da li ovako 12 godina, iskreno da budem, neka deca izgube, jer koja pohađaju veronauku, izgube to što se uči na građanskom, a druga deca koja pohađaju građanskom, izgube to što se uči na veronauci. I onda nisu svi u istom sistemu. Možda je varijanta da to bude u nekom trećem, sedmom, drugom razredu srednje škole, da to bude zajedničko kao neki predmet, kako bi ga nazvali, ja sad stvarno ne, da ne sad ja nešto pametujem ili da pričam. Znači, možda je neka varijanta da se to objedini, a da se ovako kroz ostale predmete, kao što je, na primjer, srpski jezik, kao što su jezici, kao što je neka kultura, sve to oko nas, priroda, društvo, kasnije da se to, likovno muzičko, to da se to provuče kroz to sve. I radno ni praznici, kako to već ide. Tako da je, to je neko moje mišljenje za, ja sam ne znam li bilo još nešto, da, za ove radionice. Pa znate kako... Malo je komentar bio da su više vežba refleks nego ne znam ja što. Ali da bi se napravila ta skalamerija, e, videli ste onaj kad je onaj kuglica kad kreće, e, ovo je tu je. Sad treba napraviti kako to da se loptica stigne do kraja. Pa gde ćeš više mašta od toga? Pa ja mislim da u određenim delovima ima. Naravno, kad su eksperimenti, opet to je ono, zna se toliko to ovoga, toliko onoga, pa se napravi eksperiment. Ali za ovakve neke stvari na snimku se vidi takođe i kad vožnja aviončića, to je jako bitno, kontrola reče, svega. Reče nastavnik, profesor. Jeste, jeste, da je tu... Da je potpuno angažovan, ona nas nije videla da smo tu. Da, devojčica što je vozila avion. Ali još lepše je kada oni to rade uživo u sali, kad ga kontrolišu. A, kad leti. Kad leti, tačke A, tačke B, to je, su po školi vozili, pa su snimali, sad imate ove dronove, razne stvari, pa se klinci time zanimaju i to im je interesantno da... Evo, obećavam, javno obećavam da je ovo posljednji put da smo emitili ovaj snimak ovoga, zato što smo ga nekoliko puta već koristili. Jasne. I ovaj, neka i to bude ovaj jedno, pod navodnicima, opravdanje. Sad je to već mnogo drugačije posle 4-5 takvih sajmova naučnih tehnike, ali evo već sledeće, kad to beše? Ja se nadam da će biti sad u početku. Nama je dan škole u oktobru, znači negde obično da stavimo novembar, decembar, sad zavisnosti od ovi, kad prođu tromeseče, to je negde idealan termin, ono po tromeseče svi jure kontrolni pismeni, nakon toga, znači to je druga polovina novembra, eventualno prva nedelja decembra. A deca su posetila i upravo kad smo u nauci, deca su posetili sajam. Ja bih volio sad da pogledamo posete sajma broj 7, to su fotografije, sad te posete, da kažemo malo i o tim aktivnostima. Vratit ćemo se na priču o saradnji sa roditeljima, nisam zaboravio, ali jednostavno da iskoristimo sad ovu priliku da pogledamo upravo tu posetu sajma broj 7, su fotografije pod brojem 7, pa možemo malo da pogledamo, naravno s komentar direktora Milana Pašića. Pa evo, kao što znate, znači sad ovo je... kod nas te neke vanastane aktivnosti. E, upravo zahvaljujući, to. Ali možemo kažem zahvaljujući roditeljima. Mislim da je ovo sajam građevine, gde je nam jedan roditelj obezbedio karte za učenike i za nastavnika koji su išli zajedno. Oni su imali priliku kroz nastavu tehničkog, to su bili učenici, mislim, 6. razreda sa kolegom Nenadom Stamenovićem, da posete sajam građevine i da se upoznaju sa tim nekim mašinama koje se rade, obrađuju nastavnom planu i programu, da ih vide i uživo. Naravno, zahvaljujući roditelju koji im je obezbedio karte. Evo, možemo se nadovežemo priču saradnje sa roditeljima. Imali smo, baš sada je bila u hotelu Metropol pretprošlog petka, jedna velika konferencija gde je prisustvovalo 250 saradnika, roditelja, da kažemo, i nastavnika koji rade. Tema je bila kroz Tempus projekat Ministarstvo prosvete organizovalo uključenost roditelja u rad osnovnih škola i predškolskih ustanova. I mi smo bili izabrani da izlažemo tu našu dobre primere prakse. Jedna od 8 osnovnih škola, ukupno jedan 18 ustanova koje su se tu pojavile, da izlažemo kako imamo saradnju sa roditeljima. Ono što bih ja istakao, u školi postoji klub roditelja i Lela Komnenović je koordinator tog kluba, jedna majka koja je u saradnji sa drugim roditeljima jako vredna, odgovorna, iako radi svoj posao, ona je dodatno vreme iskoristi za te neke radionice, za neke aktivnosti, za dosta nekih promocija, kako roditelji mogu da pomognu, da naravno edukaciju, što je jako bitno i deca takođe. Uključena su u sve to, pored tih aktivnosti ima na standardne projekte koje se u školi dešavaju, Liga odbojkaša. Zatim imali smo satisfakciju predavanje vezano za roditelje. Trudimo se da roditeljima, kako na savjetu roditelja, tako i ovako da pratimo te neke savremene trendove. Pa smo imali sad baš predavanje informacijama protiv digitalnog nasilja. To su bili predstavnici jednog udruženja, predstavnici ministarstva policije, odnosno visokotehnološki kriminal i još neki stručnjaci iz te oblasti. Objašnjavali su roditeljima opasnosti od tih digitalnih medija. Otvaranje Facebooka, lažni profili, ti predatori, seksualni manijaci i svega toga. Ove igrice koje vode samo ubistvo. Evo, vidite, sada plavi kit se pojavio i to su stvari koje deci treba preventivno pričati. Kažete deci, oni će zainteresovati da čuju, aha, čuli smo nešto, ali ne znaju. I sada vi trebate kao edukator, pitao je da u školi bavi samo obrazovanjem. Mi smo obrazovno-vaspitna ustanova.
i bavimo se i obrazovanjem, a jedna strana je vaspitavamo u to nekoj široj sferi, u drugom sistemu, znači da gledamo da sve to što je aktuelno, mi moramo da pričamo s decom, da podelimo, da čujemo njihova mišljenja. Možda oni to, jer ono što ja u školi pričam i s kolegama i sa roditeljima, svako ima svoj ugao gledanja. Deca imaju svoj ugao, roditelji imaju svoj ugao, nastavnici imaju svoj ugao, a mi, ajde kažemo, uprava ima svoj ugao gledanja. Kada svi ti uglovi nekako objedine u jedan, cilj je svima isti, to je interes deteta. Jer deci bude lepo, prijatno da se osjećaju srećno i zadovoljno. Tako je. Nama ovde često dolazi u goste dr. Vanja Milošević, ginekolog akušer iz GAK Narodni front. I pričali smo i uspeli smo da malo utičemo toliko da je 68 škola u Vojvodini uvelo zdravstveno vaspitanje na neki način u svoj program. Tako da je da su oni na neki način profitirali u tom smislu. Zašto to pričam sada? Pa evo, upravo od 6. pa do 8. razreda deca tu su, već u pubertetu su, devojčice pogotovo, sa milion nekih pitanja, sa milion nekih stvari koje možda ne mogu da saznaju ili im je neprijatno da pitaju svoje roditelje. Tiče se tih nekih zaista strašno, ne znam kako da to definišem, pipljivih stvari koje su vrlo možda nezgodne. A svako preskakanje razgovora na tu temu može da bude vrlo pogubno kasnije. Taj Google sveznajući svašta može da posavjetuje decu, svašta mogu da vide tamo i dobro i naravno loše pogotovo i da se budu prepušteni tako jednoj vrsti edukacije što može zaista da bude porazna i pogubna. Kako su sad tu ideje? Koliko mi pratimo svetske trendove, trendove Evropske unije? Da li smo tu, gde se tu nalazimo, direktore? Shvatate što vas pitam. Dakle, koliko vi izlazite sa tim problemom, a veliki je problem u tom smislu, dakle, upravo u tom smislu? Slažem se s vama da, što kažu, sve postoji na internetu, ali nije baš to sve 100% tačno i mi, deci, naravno, pričamo na tu temu. Ovo pitanje, sada ste baš spomenuli zdravstveno vaspitanje, u 5. razredu, po novom nastavnom planu i programu, će biti predmet se zove fizičko i zdravstveno vaspitanje. Aha, i on će nastavnici imati, tako, širi se to i nastavnici imati određeni broj teoretskih časova da će moći s decom da razgovaraju o pravilnoj ishrani, o fizičkoj aktivnosti, o tim nekim stvarima koje se tiču škakljivi, tako je baš to. Škakljivi, kako? Ono što je u nastavnom planu predviđeno, u 7. razredu se iz biologije uči čovek. I baš kolega Dejan Bošković, nastavnik biologije u našoj školi i pomoćni direktor, on ima jednu jako interesantnu aktivnost koja se bavi time. Ima jedna kutijica gde učenici napišu sva pitanja koje ih zanimaju. Anonimno. I oni ubace u tu kuticu i on to ponese i pripremi za sljedeći čas. I na svako pitanje on im odgovara. Znači sve što ih zanima, oni mogu da pita, ne bude ja sad pitam ovo, Neša pita ovo. Pa se smeju, ne. Jasno, oni tu sve što ih zanima. Ima naravno i škakljivih pitanja, ima i naravno onih smešnih pitanja što svakom padne na pamet. Ali jednostavno taj vid da deca mogu slobodno napišu, ne mora jedno, može i 10 pitanja. Sve što ga zanima, a što ne smije da pita roditelj, mislim da je tu negde mi kao roditelji moramo da slušamo našu decu i odgovaramo. Specifično, ako su devojčice, preće pitati mamu, to je normalno. Ako su dečaci, preće pitati tatu. Tek dečaci su enigma za sve. Jeste. Njima je sve interesantno. Stigljivi do beskraja. Ne znate šta misle, ne znate šta. Ništa. Tako da je taj moment gde oni mogu da se obrate, da znaju da što je sve okruženo nastavnog plana i programa. I polne žlezde, i ove žlezde, i endokrini sistem, i kardiovaskularni sistem, sve što ih zanima, čuli su negde nešto. Također, oko ovih situacija dešava se oko tih sečenja, oko plavog hita, da se objasne da postoje razne vene, kada se preseko da može ugroziti svoj život, da može se da se dete iskrvari i sve ostalo. Znači, mi moramo da pričamo sa njima. Problem koji se dešava u toj adolescenciji, vi ste rekli jako lepo, oni imaju neke kršenja društvenih normi, kršenje pravila, samo povređivanje, dolazi do sečenja, dolazi do tetovaže, prisigna sad, pričamo o seksualnim odnosima, to se sad dosta spustilo, kao nije bilo prethodnih godina, to je bilo 3. razred srednje škole, sada se već to spušta, 8. razred, prva godina. Deca ranije dosta stupaju te seksualne odnose. Opet treba pričati o tome, o toj nekoj kontracepciji, o polnim bolestima, o svim stvarima koje mogu da, što se kaže, da se desi na tome. Nauče od stručnjaka, od lekara. Tako je, baš od svojih nastavnika, od lekara. I dosta saradnje sa Domom zdravlja Rakovica, to moram da pohvalim stvarno, te neke predavanja koje se dešavaju. Da, dolaze, javljaju se i imamo tu neku edukaciju. Takođe i taj neki nevladin sektor firme, one mogu da pomognu tu na toj prevenciji, da bi deca upoznala nešto, moramo da im kažemo, da im objasnimo. Jer oni kad čuju i vide, neko ima smjelost, ja kažem tako, da pita svoje roditelje, a neko se stidi. I sad je to dosta specifično. Pa možda je komunikacija s roditeljima tu presudna. E, upravo smo sad došli do onoga što ja postavih već kao pitanje. Dakle, kakva je komunikacija sa roditeljima, koliko je to sve važno, koliko se primjenjuje u praksi, koliko samo deklarativno i da li uopšte samo deklarativno? Pa evo, kako sistem funkcioniše? Postoje ti nekih više modela, načina komunikacije.
od nekih hijerarhijskih. Mi imamo u školi savjet roditelja koji čini, to je samo mi, svaka škola ima. To je po zakonu? Tako je, po zakonu. Gde postoji predstavnik odjeljenja, kako su izabrali ostale roditelje, on predstavlja svoje odjeljenje na tom savjetu. Kod nas je tu uvijek otvoreno, pretpostavljam većini škola, možda se javi. Imali situaciju da se roditelji su zamolili da se urade neke šipke za neko dijete koje je imalo poteškoće u kretanju. Imali smo situaciju da neće. Da gledam, da skačem. Imali situaciju da sve te neke njihove zahteve koji oni okredljenje imaju da iznesu na savjetu roditelja, mi saslušamo, pomognemo, rešimo. S druge strane, odnosi se pitanje koje je unutar odjeljenja. Sad su aktivno ove Viber grupe i to jako lepo funkcioniše, učiteljica i roditelji. Dobijete informaciju u trenutku. Evo sad dete na rekreativnoj nastavi, nastavi u prirodi, tačnije. Super. I sad učiteljica vam pošalje slike, šta se dešava, roditelji znaju. Ili sutra, na primjer, nema prvi čas ili pomereni su časovi, kakve god informacije su vezane. Također, roditelji mogu da postave pitanje učiteljici ili na dilemi na grupi koje imaju. To su ti neke modele komunikacije preko ostalih odnosa. Roditelji su stvarno uključuju, dolaze na otvorena vrata, dolaze na te roditeljske sastanke. Sve što je vezano za njihovo dete, jako je bitno da oni imaju tu informaciju. Sada se priča o tim dnevnicima i o nekim stvarima. Da li se tu gubi poverenje ili se ne gubi, neka škola ima, neka škola nema, zakonski još to nije regulisano, svaka škola mora da ima taj dnevnik. Regulisano je samo da svaka škola mora da ima svoj sajt. Ali sajt mora da se updateuje, da se ažurira, mora da se dodaje informacija, ne može se desiti da posljednja vest iz aprila 2014. bude na nekom sajtu. Mislim, ja ne mogu da pokažem sada, ali evo ja ovdje imam korpus delikti, što kažem kako ide komunikacija sa razrednom Milicom. I evo, kaže, Nenade, trebalo bi da se vidimo u petak u 10, tako dalje, dodala knjižica, pa onda tako dalje, poštovani roditelji, danas su grupna otvorena vrata od 17 sati. Meni to sve stiže, ljudi moji, na telefon. I kako ovo može pametno da se koristi? Evo ovako, u direktnoj komunikaciji, ja moram za sve pohvale da kažem u tom smislu, to zaista funkcioniše. I sada je to pitanje na tapetu, evo vidite, poštovani roditelji sa defektologa škole, radio test i psiholog i tako dalje. Dakle, stalno smo tu, stalno se dogovaramo što direktno, što putem, na ovaj način koristit će ova sokoćala, ali napravi, ajde koristi ovaj njih prednosti, a ne samo mane. Mane su to što dezavuišu decu, što im odlače pažnju, što 40.000 pokreta dnevno deca manje danas nego nekada, ne tako davno, kada toga nije bilo, i što nekako to moramo da sa tom pošasti da izađemo nekako, direktore, vi ste tu profesionalno orijentisani da rešavate tu vrstu problema. Evo, ja dajem svoj primjer komunikacije u okviru ove škole. Volo bi da dolazili su direktori drugih škola. I sada jeste pitanje, sve to taj nekako na papiru izgleda isto. Svi imate određene zakonske norme, pravila. Uklapamo se u neki sistem, ne znam, školstva kad je Evropska unija u pitanju. Pratimo tu neke, što vi kažete, najnovije trendovi i tako dalje. Međutim, opet to od škole do škole, negde to zaživi, negde ne. Evo, ova škola konkretno se nalazi u jednoj socijalnoj sredini koja nije, nisu bogatuni, tako? To su običan svet, normalan svet. To je neka, da kažemo, srednja klasa. Ako postoji srednja klasa, onda je to tu, jel tako? Sad, znate sami, to je radnički kraj, industrijska zona gde je bilo dosta tih fabrika i ugašeno, sada se bavi tom. Ono momenta što smo mi istraživali, bilo je negde preko 25-27% roditelja koji su nezaposleni. I to je moment kada su bili baš predstavnici, mi smo u oktobru 2015. Bili su predstavnici evropskih zemalja, to je neka u okviru SICI konferencije koju organizuje Zavod za vrednovanje kvaliteta obrazovanja i vaspitanja. U našoj školi su bili predstavnici Danske, predstavnici Francuske, Nemačke, Austrije, Luksemburga. Razgovarali su sa nastavnicima, razgovarali su sa direktorom, posetili su časove i sa učenicima. I ono što je taj negde problem, baš kaže predstavnik Luksemburga, kao svaka vam čast, kako ste uspjeli da motivišete vaše zaposlene da se bave tom decom čiji su roditelji nezaposleni. Strašno. Ja sam sad bio zatečen. Pa dobro, mislim, roditelj nezaposlen, šta da radimo? Čovjek traži posao, traži najbolje. Ne, kaže, meni nastavnici u Luksemburgu kažu, znate kako, ta škola, taj kraj ima preko 15-20% nezaposlenih, jako je teško raditi sa njima, sa njihovom decom. Kažem, ne radite vi sa roditeljima, radite sa decom. Da su to neke, eto to kažem, to u Evropi se dešava i u svetu, znači da oni smatraju ako je taj kraj ili sredina određeni problema, ima poteškoće, u smislu prijatelja, ima i najveći problem nezaposlenost. Da onda su nastavnici manje motivisani da rade, ali kod nas je ta neka, mislim, mi znamo, živimo, ne živimo u Švajcarskoj, ne živimo u Luksemburgu, živimo u Srbiji, dosta puta. Ili u Finskoj. Tako je, ja kažem, mislim, ja znam gdje živim kao i vi. I ne mogu da očekujem sada nešto što je nerealno. Svi kažu, ja budem direktor Disneylanda, da je sve idealno, ako je sve idealno, super sve. A s druge strane, opet, nismo tu gdje smo, trudimo se, damo sve najbolje. Koliko to nije dobro, nije dovoljno, da će neki ljudi iznad reći, će ljudi, vi ne radite kako treba,
naravno, prvi će reći roditelji, deca, ti kolektiv koji je zaposlen, reći, vi to ne radite kako treba, promenite se. To mi se sviđa na Kipru, na primjer, to sam u razgovoru sa nekim školama sam vidio, kad dolazi ta inspekcija, da kažemo, eksterna, kad vrednuju. Iako škola ne radi kako treba, jel da? Imaju neke obuke, 3 mjeseca naredna poprave svoj rad. I ukoliko i poslije toga ne radi kako treba, vi ste zaposleni strane ministarstva. Oni vas rasporede u neke druge škole, a dovedu neke druge nastavnike u tu školu. To je to. To je to. Rešim problem. Nemate sad vi tu mogućnost kao što je u nekoj školi. Dođeš, radiš, narednih 10, 15, 20, 30 godina do penzije, ti si u toj školi. Neke kolege kažu, naravno, nije idealno svugde, svi smo svesni toga kako je jedna poslovica radio, ne radio, svirati radio. E sad, ajde da se trudimo da damo, mi smo profesionalci. Na svaku da svoje, pričali smo o toj mikrosredini, da damo svoj maksimum. E upravo to, da, da, da. Ako mi to damo, ja mislim da su rezultati u nekom periodu evidentni. Ako mi kažemo, a šta sad, roditelji su nezaposleni, njihova deca nisu takva, šta da radimo s njima? Pa mislim, sutra deca ta mogu da budu kolege, mogu da budu hirurzi, mogu da odu u inostranstvo, šta god, opet mogu da budu neki zanatlije, jednostavno to je, ono, ne treba bežati od toga, treba neko popravi klime, treba neko da popravi frižidere, treba neko popravi automobile. To je, to je meni negdje taj model da bi mogli da pravimo možda malo češće te presje, kao što je u Nemačkoj, meni se sviđa taj model. Posle 3-4 godine pravi se filtra, pravi se nova odeljenja na osnovu mogućnosti sklonosti deci. Pa opet negdje 6-7 razreda pravi se nova odeljenja i oni se već profilišu. Znaju se, ovi idu u Mercedes, ovi idu u BMW, ovi idu na fakultete, ovi idu u gimnaziju, ovi idu u ekonomske. To se već manje više isprofilisalo sve. A kod nas je bila mogućnost da dete koje je bilo dovoljno može da upiše gimnaziju, primjera radi. Sad su ministarstvo to urazumelo i promijenjen te pravilnik. Ko nema 50 bodova na završnom ispitu ne može da upisuje 4-godišnju školu. Što je s jedne strane, ok, opet te škole treba da se upišu sa srednje stručne škole koje treba da školuju. Može, mojte, evo sad, vremeni, da tako je, mogu izgledati dolnog obrazovanja. Pa što, žale se firme, nemaju kvalitetan kadar. Neće niko da bude metalostrugar, metaloglodač, metalobravar, šta već. Oni plaćaju za to praksu, ali neće niko. Svi bi da, kako kaže današnja godina, da brzo zarade, lako da rade, da odrede neki kafić, bude menadžer, tu uzme neku... Čujte, direktor ne pravi. Pa znam sve, ali ajmo malo da damo akcenat na obrazovanju, na tom struci. Ja mislim da je, jer to je ono, vidite sami po kafićima što pričaju, 12 sati, pola jedan, svi kafići puni, niko ništa ne radi. Jer ta finska model... Ne znam, ja iskreno nisam ljubitelj tako da se vežemo za jednu... Kažu, velike plate učitelji imaju... Znate kako, ja baš sam slušao priču o Koreji, primjera radi. Bili smo na konferenciji i slušali smo kako to funkcioniše u Koreji. Ja volim... Koje? Ovoj, južnoj. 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 Da su oni, njihove deca su, kažu, jedne od najopterećenijih u celom tom sistemu obrazovanja. I oni su uveli, razgovarali s decom, s roditeljima, uveli su, na primjer, da polugodište, ajde, sad kažemo, 7. razreda, nemaju redovnu nastavu, nego imaju projektne aktivnosti. Učenici dolaze oko što je bilo, znači sad dan nauke, pa jedan projekat, pa drugi projekat, pa idu posećuju, pa istražuju, pa tako neke stvari i tako funkcioniše. Nema klasičan nastav da ni sad 6-7 sati da slušaju, nego su bave tim aktivnostima vezanim isto također uče. I dobiju ocene za to i završaju. Znači napravili su neki sistem da postoji, da kažemo, deci oduška. E sad, da li je finski sistem, možda za Finsku, jer na ti sami primjer radi, nismo svi istog mentaliteta. Island je uveo, video da su imali problema sa, primjer, sa zakonom, sa kriminalom, sa tim stvarima, no su došli na zaključka. Ako se poveća broj sati koje djeca provede u sportu, smanjit će se procenat toga. I kroz ovih 4-5 godina nazad stvarno su došli do tih frapantnih podataka koji se smanjuju. Znači nema kriminala, nema stope, jer imaju slobodne sadržaje. Dete ide na bazen, dete ide na klizanje, dete ide na šta god želi, ima mogućnost da dobiju te kartice i oni se u tom vremenu bave. To je njihova obaveza. Oni su ponudili, naravno država je kao stala iza toga, da ponudite besplatne sadržaje deci. Ima jako lepi primjera po lokalnim samoupravama koji nude te besplatne sadržaje deci. E sad, samo trebamo mi kao roditelji da našu decu ispratimo da se oni bave tim, naravno kao svaka škola. Mi se trudimo da što više ti sadržaje ponudimo besplatnih. Da ne bude samo plaća, jer baš oko tih sofki, to ranije bilo, ti sofkovski domovi, jest. To je bilo sve besplatno. Sve je bilo besplatno nekada. Jest. E sad, i to sve negde kako trebalo bi da postoji neka norma, neki pravilnik, nešto da bi to moglo se urediti da se kaže vi ste u obavezi svaka škola da 4-5 besplatnih sadržaja. E sad vi nađite način kako. Sećam se, direktore, iz tog svog osnovnog osnovne škole nečega što nikada neću da zaboravim i moji se smeju kad odem u neku takvu prodavnicu gde to može da se nađe. Znate šta mi je ostalo zauvek? Lonče. Lonče, malo šareno lonče, crveno sa tufnicama, ovako malo metalno lonče koje smo mi nosili zakačeno za torbu i imali smo naravno one keceljice, kako se to zvalo, školsko, o tako je, brate, bili smo uniformisani. E, u to lonče za vreme velikog odmora smo dobijali belu kafu. Dakle, dobijali smo to svi
ja ne mogu da zaboravim ni ukus toga, to mi je stalno u mozgu, da. Možda sam to nekako idealizovao, ali to Lonče i sada, verujte mi, dan danas kad uđemo negde u prodavnicu, kad me vide da stojim negde, ja nisam stao ni pored neke tehnike, ni pored ne znam nija čega, stojim i blenem u ono Lonče i nekako sve te emocije mi prođu kroz glavu, zauvijek mi se to urezalo u sećanje. Da li postoji šansa da se tako nešto dogodi, ne mora to da bude Lonče ili nešto drugo, što će da odredi decu da kažu da ja sam Andrićevac, ja sam išao u tu školu, da se osjeti ta pripadnost na bilo koji način, kao pripadnost nekom sportskom klubu, Partizanu ili Crvenoj zvezdi ili OFK u Radničkom, bilo kome. Da li me razumete šta pričam? Dakle, neke tako detalji, možda najizgled sitni, nisu sitni ni malo, znate? Mi to pokušamo baš kroz ove razne aktivnosti od Dana nauke, od sajma delatnosti, od raznih tih projektnih aktivnosti da deca u našoj školi imaju priliku da probaju nešto drugo, ne svakidašnje. Šta imaju priliku da probaju neka druga deca iz drugih škola i sve ostalo. I onda oni kažu, sad dolaze bivši đaci i pričaju s nama, kao, ja, ovo nije bilo naše vreme, ja, ovo nije bilo, vi napravili ste ovo, ja, vidio sam za ovo da ste bili. Onda oni dođu kad su te manifestacije, što niste pravili ovo u naše vreme, što niste? E, pa ne mogu da me oproste, ja. Pa, otprilike, meni je stvarno jako žao, jer svaki, i ono što pričamo sa smacima, kada se završava, jer kažemo, mi su negde najzreliji od svih tih učenika i oni daju neke sjajne ideje. Volim da ih oslušam, šta vam se ne sviđa? Ne sviđa se WC, ajmo da menjamo WC. Volili bismo razglas. Volili bismo da imamo, ne znam, sad i daktona, da vođice traže te ogledala u toaletima. Ogledala, ne ogledala. To bez toga, ali kažem se, imate sad. Čujte. Traže onda da imaju te tematske žurke, traže da imaju, i mi neko tu djecu oslušamo i zajednički nađemo taj neki zajednički dogovor i kompromis koji bi trebalo. Imali smo početkom godine jednu rok žurku. Došla nam je tu škola gitare Čupavko, sa svojim bendom, da, poznati već u Rakovici, ja mislim. Oni su opasni, da, oni. Jeste, i napravili smo dvorište u škole, žurku za početak školske godine, za starije učenike. I to je ono, za početak bilo je, dolazili su, gledali su koje, bilo je posvećeno, ne onako smo mi očekivali, ipak je to sad nešto novo. I sad su ovi već pričali, možemo opet da imamo tu tako neku žurku, da imamo opet neki koncert. To je ono što je djeci interesantno. Dakle, interesantno je bilo i onaj čuveni zoološki vrt. Imam ja to sve tu spremljeno, ali ne znam da li ćemo baš imati vremena ovog puta da vidimo. Ali takve neke, upravo to, dakle, takva neka događanja se urežu u sećanje zauvek. I to je ono što, eto, za čitav život. Što je isto lepo, taj projekat, i mi smo predavači, već traje neki 10 godina, ja čini mi se koleginica Gordana Slavić ga je pokrenula, gde se zamenimo, sad smo produširili na mjesec dana, gde su učenici, nastavnici, i ovdje kod svog nastavnika i kaže, ja bih volio da držim taj čas. Ove godine smo imali 400 i nešto učenika, skoro trećina škole i više, koji su bili nastavnici u mesecu martu. Stvarno? Mesec martu, znači oni su se spremali za čas, sa sve pripremama, sa sve upisivanjem, evidenciju, pedagošku, sve držali časove i to je njima bilo jako drago. Od ovih malih koji su držali te razne predmete, do ovih starijih koji su držali i malima i svojim drugarima. To su neke lepe stvari koje učenici eto vole. Bio je konkurs raspisan za sve njih. Posle ove emisije, Boga mi, vi imate ogroman problem, to da znate. Da. Imali ste ga, sad ćete ga još imati na kvadrat. To je dakle broj mesta koje su limitirane. Pazite, stalno se priča Bela kuga, problemi, zatvaraju se udaljenja. Čak čitave škole se po Srbiji zatvaraju zbog nedostatka dece. Međutim, ovdje je obrnut problem. Bogu, hvala se prekrasnim ja i levom i desnom. Dakle, vi takav problem nemate. I čini mi se posle ove priče da ćete još ovako malo da imate još rešiti problem u tom smislu. Kakvi su kapaciteti? Hajde da o tome pričamo. I samo još da kažemo, kada su ekskurzije u pitanju, šta planirate? Imamo još samo 2 minuta do kraja današnjeg druženja. Pa ukratko, ove godine 6 izlazi 4., 6 izlazi 8. Mi se nadamo da ćemo pisati 6 prvih, sad ide svojim tokom, ide jako lepo. Biće prvo 6? Da, prvo 6, ja se nadam da će biti, jer sad roditelji naravno upisi. Tu je neki problem oko vakcinacije, pa dom zdravlja nema, pa im odlaže, ali sve ok. Jutro su otišli prvaci, kada već rekao ste ekskurzije, otišli su nedavno ekskurziju u Carska bara, on prilikom ih pozdravio, nadam se doživio prvo 3 i prvo 5. U sredu su se vratili sa nastave o prirodi 1. i 2. razredi, išli su za vikend sedmaci na ekskurziju u Novi Sad, ostaje nam znači još 6. razred i 5. za vikend idu u Vrnjačku Banju, odnosno u Tršić. I nakon toga imamo 3. i 4. razred u junu, idu na Zlatar na nastavu prirodi. To je lepo. Tako da. Zlatar, predivna planina. Bogu hvala se malo pomere s asfalta da odu malo... E to je sad jedna digresija, malo to naša beogradska deca izbjegavaju te... Sad došao do posljednje neki trend. Sada su alergični možda. Ne, alergični su na šetnju. To je nevjerojatno, jer ti animatori koji sa njima se tamo provode vreme imaju šetnje po 4-5, ajde kažemo i 7 km. I onda deca, znam da su velike šetnje, mama, ja ne mogu da imam ove godine da ne idem. Da ne ide baš. Da, jer to baš vičam s kolegama i svi se žali, kaže, na te šetnje koje su im duge. Direktor Milan Pašić, direktor osnovne škole Ivo Andrić u Beogradu. Ja kažem ovaj, u Beogradu, ali boga mi i u Srbiji. Ima ih koliko u Srbiji? 5 u Srbiji. I u Republici Srpskoj u Banja Luci? U Banja Luci ima u Zagrebu škola Ive Andrić. Ive Andrić. Da. Trebali su oni da dođu, ali zvali smo Opštu srpsku pravoslavnu gimnaziju zbog ovog odnosa. Bilo je jako lepo. Svima veliki pozdrav. Takođe.
Vama zaista puno sreće u nastavku, dakle, i želim vam da imate još mnogo, mnogo, mnogo generacije koje će se sećati jednog divnog direktora i svih vaših saradnika, nastavnika, učitelja i Čika Milančeta, kako ga oni zove, tako, od njega sve kreće. Eto, prođe ovaj ponedeljak. Nadam se da ste uživali jednako koliko i ja. Ako je to tako bilo, bili ste na pravom mjestu. Prijetno.